Negovanje srpske kulture i tradicije u Austriji uglavnom se sprovodi u kulturno-umetničkim društvima. Ja sam večeras u Srpskom kulturno-umetničkom društvu Karađorđe, jednom od najuspešnijih u ovoj zemlji. Ovo oko mene su igrači folklora, ali nisu svi tu. Ima ih makar još ovoliko. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja pripremam sva tri ansambla koje imamo u klubu. Pripremam te ansamble za nastupe, za koncerte, takmičenje. Kad naš čuveni koreograf nije tu, Velimir Rogovski, kad dođe, stojim pored njega ili igram aktivno u ansamblu sa društvom. Prvo sviram od svoje rane mladosti, od svoje 7., 8. godine, tako da je to ta ljubav počela sa mojim dedom pokojnim, koji je isto svirao frulu, tako sam ja iz dana u dan pored njega, pored ovaca i tako na selu učio i naučio frulu. Kasnije to već bilo postalo ozbiljnije. Imam i čak i par dečaka koji vole da sviraju, da nauče frulu, što mi je jako drago i srećan zbog toga što ću imati nekada ne svoje naslednike. Kako se zoveš? Božidar Zarić. A jesi li ti učio harmoniku negde u školi ili si samouk? Nisam bio u školi. Učio sam kod profesora Jovice Đorđevića. Kod njega sam bio jedno vreme. I kod Zorana Dimića i sad sam, eto, sam tako sviram ovde u klubu skoro od otvaranja. Kulturno-umetničko društvo Karađorđe osnovano je 2008. godine. Znači, 6 godina postojanja, za kratak period osvojili smo mnoge titule, bili smo trostruki prvaci Austrije, a jedna od najdražih nama titula jeste na manifestaciji u Valjevu na Zlatnom opanku, osvojili smo Srebreni opanak. Takođe smo učestvovali na par internacionalnih takmičenja koje su organizovane u Austriji, gde smo isto osvojili prvo mesto. Ko kod vas igra folklor? Kod nas igraju deca folklor, a i roditelji. Znači, deca uzrast od 6 do 10 godina, od 11 do 14 i od 15 do 27-8 godina i normalno roditelji, veterani, oni isto imamo sekciju za veterane. Sad trenutno imamo negde oko 120 dece. Roditelji su članovi, oni su velika podrška ovom društvu. Bez tih roditelja ovo društvo ne bi moglo da opstane, znači roditelji finansiraju ovo društvo. Kako ide sa fondovima matične države i Austrije? Pa trenutno nemamo neku podršku, možda u budućnosti, ali do sad se klub finansira samo od članova, to jest roditelja i porodice koje su članovi. Zaključujem da je za vas folklor jedan od najznačajnijih vidova negovanja srpske tradicije. Zašto? Pa zato što kroz taj folklor naša deca, pošto žive u Austriji, a mi poštujemo i znači, zemlju u kojoj živimo, znači kroz taj folklor uče o svojim korenima, o tradiciji, o igrama koje su njihove bake i deke igrale i tako ih upoznajemo sa lepotama Srbije i Republike Srpske, pošto kod nas znači, su članovi iste dve republike. Pitala sam ih na vašoj priredbi, da li češće govore srpski ili nemački jezik u klubu? U klubu, znači, deca govore srpski jezik, pogotovo sa koreografom i sa roditeljima. Jedino kad se oni odvoje malo po strani, onda oni pređu na nemački, ali mi ih tu uvek opomenemo, pričajte srpski, ipak ste na probi u klubu i onda treba da naučite dobar srpski jezik. Da li sa drugarima u klubu više govoriš srpski ili nemački? Srpski. Pa, pošto smo u srpskom kudu, pričamo srpski. Srpski najviše. Ili srpski najviše. Srpski. Srpski i nemački, nekako. Pa, malo nemački, malo srpski. Pa, onako kad neki deca malo ne znaju srpski, onda pričaju nemački. I tako dalje. A zašto ti igraš folklor? Zato tako kaže moj tata. Ja hoću da igram folklor. Hteo sam da igram više puta u folkloru, ali dok moja baba nije dala ideju da se upišem, onda sam se upisao i tako mi je to nastalo. A to što mi se sviđa je zato što je to iz Srbije. Imam
puno drugara i volim ipak da igram. Sviđa mi se, vidim stalno u YouTube, prvi ansambl igra, tako mi se sviđa, onda sam ušao. Pa sviđa mi se. A šta ti se sviđa? Pa kad pravimo izlet i igramo, meni se to sviđa. Prvo sam radila judo, pa sam, meni je dosadlo bilo i onda sam ja počela da rekao, ja volim da i ipak da igram i onda sam došla u ovu ideju da igram folklor. Eto. Ja sam išla na folklor što bilo je dosadno kod kuće, pa sam išla na folklor i baš mi se svidlo. Zato što moja nerođena sestra isto igra. A šta sada treba da radite? Moramo da obučemo nošnje. A ko će vam pomagati? Pomagat će nam mame. Ovo je jedna od mama. Yes. Da li vi redovno pomažete na nastupima devojčicama i dečacima da se pripreme? Redovno, na svakom nastupu. Gde god da idu, mi smo tu sa njima. Pa volim radost moje dece i zato pomažem svima. Moja deca strašno vole da igraju i zato sam uvek za njih tu. Bane Milošević, kolovođa, u prvom ansamblu od kako postoji Karađorđe. Koliko je to već godina, Bane? Pa od 2008. 2008. smo osnovali društvo, tako da eto, već je 7. godina pri kraju. Šta je to što tebe tako dugo drži u folkloru? Pa prvenstveno očuvanje naše narodne tradicije, drugo što volim to, društvo je dobro, putovanja, veliko je druženje, jako je zanimljivo. A ti nameravaš da igraš još dugo na poziciji keca? Trudim se koliko god mogu, dok me ova deca ne prestignu.